Ovo je 100 dolara spremnih za ljude koji će moći da nabroji što je moguće više pojmova za 30 sekundi. Ovde na ovim fake paricama imamo napisane pojmove koje će oni izvlačiti i imaće 30 sekundi da nabroje te pojmove kako bi osvojili što je moguće više novca. Jedna reč, 1 dolar, da vidimo koliko će novca moći da osvoje. Ko će od vas da proba prvi? Moraš da izvučeš neki od ovih papirića. Izvuci jedan, nemoj da otvaraš još. Imaćeš 30 sekundi da nabroji što je moguće više reči vezanih za taj pojam. Valute, 3, 4, sad. Znaš šta su valute? Ne. Dinar ti je, na primjer, valuta. Evri. Jedan dolar imaš. Dolari. O, dva. Francuski dolar. E, ako mi nađeš francuski dolar, dam ti 100 francuskih dolara. Evrići. Evrići, evri, sve se to računa. I evri i dolar. Dva dolara. Dva dolara za tebe. Evo, sve ove papiriće treba da izvučiš jedan, brate. Imaćeš 30 sekundi da nabrojiš što je moguće više, sad ćemo da imamo čega. Kaže, klubovi Super Lige Srbije, fudbalski klubovi. Partizan, Zvezda, Spartak, Sloboda, BSK. U kojoj godini živiš, brate? U Super Ligi, ajmo. Vojvodina. I isteklo je 30 sekundi, 4 dolara. Ja razumijem zbog čega ne zna, jer se bavi breakdance-om, isto kao i moj kamerman ovde iza. Tako da razumimo zašto ne znaš ove klubove. 4 dolara za tebe. Vidjet ćemo kako će se sljedeća osoba snaći u ovome, a sljedeća osoba bit će tata i sin, zajedno će ovo raditi. Imaćete 30 sekundi, izvucite neki pojam sa ovih evrića. Domaći glumci. Sergej Trifunović, Nikola Kojo, Radoš Bajić, Manda, Mandić, Manda. Jelo. Bjelogrlić. I. Tata ne gleda filmove, moraš tatu da edukuješ. Koliko, 4 ili 5 je bilo, a 5? 5, evo, za tebe 5. Ovo, tata ne bi uzeo ni 1 dolar da mu nismo pomagali, znaš? Vas trojica zajedno, evo, uzmite neki papirić. Ima nekih teških pojmova, ima nekih lakih pojmova. Nemoj, sad baš težak, svi su bili laki do sad. Ženska imena, jedna osoba ovo mora da odgovara, pošto je lako. On, veruj mi, on bolje zna. Ne pitaj me zbog čega. Nemoj ništa vidiš. 3, 4, sad. Ivana, Jelena, Milica, Zorana, Dragana, Anđela, Teodora, Teja, Andreja, sad nisam mozik sa tomu. Jesi bivše nabrojio, sad ove teške druge. Ne, Nemenat, Dragana, Zorana, Katarina, Kristina, Tara, Anja, Teja, Mija, Ana, ne... Ne znam ja dalje, više lupetam sad. Ja mislim da si mnoga imena rekao dva puta, ali ja mislim da si imao 21 sigurno. Daj mi 21 dolar za ovoga gospodina ovde. Izvolite, 21 dolar za vas. Verujte mi, vidite da je bolje bilo. Ne biste vi nabrojali ni 12, ja mislim. Kako su krenula ova prva imena? 9 imena u 3 sekunde, pop! Bilo je brzinski tih prvih. Znam, svaka čast, bravo. Ajde da vidimo, Dunja, izvuci neki od ovih papirića. Youtuberi, pomozite tata, pomozite tata! Youtuberi preko 100.000 subscribera. 3, 4, sad. Baka Prase, Čoda, Đota. Dexrock, Kimi. Et. Janko. Ajmo, imaš još 12 sekundi. Ana. Jeste, Peter Pan, ajmo. To je to. 7 dolara mi treba za ovu devojčicu. 7 dolara za tebe, izvoli. Izvuci, brate, pojam neki od svih ovih. Imaš 30 sekundi. 3, 4, sad, domaći pevač. Baja Malik Ninja, onda Jala, brat. 2. Šaban Čaulić, Aca Lukas, Lepa Brena. 5. Ajmo, još 10 sekundi. Saša Matić. 6. Ne znaš dalje, 6 komada, 6 dolara, pa kad si rekao Saleta, mogo si Dejana Matića, brate, da izvučeš. 6 dolara za tebe, brate moj. Ćerka je znala youtubere i dobila je 7 dolara. Koliko će tata dolara dobiti, sad ćemo vidjeti. Treba tata da izvučete nešto iz ovih pojmova ovdje. 3, 4, šta kaže, države Afrike, opa! Sudan, Južni Sudan, Libija, Maroko, Južnoafrička republika, Zimbabve, Tanzanija, Somalija, Etiopija, Egipat, Ruanda, Mali, Mozambik, Tanzaniju sam rekao, Francuska, ona... Gotovo. Svaka čast, svaka čast. Nisam očekivao da će neko znati ovo, jer ovo je baš dobro znanje geografije. Afričke države redko ko zna. Izvolite. Sad imaš možda još dva geografska pitanja, ali sad ćemo da vidimo šta je. Odaberi iz ovih papirića, izvuci jedan. U tom jednom papiriću pisat će nešto. Evo ti, glavni gradovi Evrope, tražio si geografiju. 3, 4, sad. Beograd, Zagreb, Skoplje, Sofija, Berlin, Madrid, Amsterdam, Lisabon, Stockholm, Oslo, Helsinki, Bern, Vaduz, Kišinjev, Kijev, Moskva, London, Dublin, Tirana, Atina, Bukurešt, Budimpešta,
Imamo novog takmičara, a novi takmičar imaće neke pojmove. Sad ćemo da vidimo ko je. Izvuci jedan pojam. 3, 4, sad! Brandovi sportske odeće. Brandovi sportske odeće. Puma, Nike, Adidas. 3. 3. Puma, Nike, Adidas. Evo vidite vi ostali brandovi. Sad dođete mi dati pare da ljudi znaju za vas. Vi će sram da vas bude. Puma, Nike, Adidas. Vidim da nema dalje. 3 dolara. Evo kažem, omiljeni si mi lik ovde. 3 dolara za tebe. Izvoli. Imaš 30 sekundi. Vidjela si šta treba da radiš. 3, 4, sad! Planina u Srbiji, ajmo Stara geografiju. Stara planina, Šar planina, Kopaonik, Zlatibor, Tara, Avala. Dobacuju ti sa svih strana, ali, iskreno, okej si. 6 je bilo, 10 dolara za tebe, izvoli. Imamo još samo 5 različitih pojmova, jedan ide ovom gospodinu ovde, država Južne Amerike. Brazil, Kolumbija, Argentina, Čile, Meksiko, jo. Nema tamo, vidi, gledam ja gde ti gledaš, neće ti niko reći, neće se računati, vrat. 4, za sad. Paragvaj, Uruguay. Dobro, dobro. Ravni gaj. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Daj tata meni to odmah. Daj tata meni to, ja ću to. Evo, gospodine, ajte vi sa nama, da. Vama sam obećao. Vi ste najmlađi kod mene do sad. Najmlađi. Najmlađi jeste, da, evo. Od 4 pojma, jedan izvlačite. Avraka, tabraka, čiribu, čiriba. Čiribu, čiriba. Futbalska reprezentacija. Znači, reprezentativice sadašnje. 3, 4, sad. Pa idemo Stojković, ovaj Pixi. Pa dobro, spada u reprezentaciji on. Najbolji strelac reprezentacije sad, onaj mladi iz Smedereva. Treći najpoznatiji Smederevac, ja sam prvi. Šporet je drugi, on je treći. Jo. Pixi da nije. Nije, nije. Stefan Vuksanović, mu. Muđa. Al Pixi je selektor i 1 dolar je tu. Stefan Vuksanović muđa. Imaš 30 sekundi da nabrojiš marke automobila. 3, 4, sad. Audi, Mercedes, BMW, Porsche, Ferrari, Lamborghini, Volkswagen, Zastava. Dalje. Land Rover. Dalje, tako je. Dalje. Sljedeće pitanje. Ne, Land Rover. Ne. 9 si rekao, imao si Škodu, Seat, imao si svašta. Pa ti ova skupa kola voliš, te boli uvoz ovo. Volkswagen si rekao jer si mora. 9 dolara za tebe, izvolite gospodine. Samo dve osobe, imaš dva pojma, odaberi jedan, 30 sekundi da kažeš sportove bez lopte. Gimnastika, plivanje, atletika, šah. Boks, tekvondo, judo, rvanje. To je to. 8 si imao. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Treba mi neko koji je dobar sa geografijom. Imaš 5 iz geografije, može. Imaš 5 iz geografije i posljednji pojam za tebe, izvoli. Treba da mi kažeš tenisere za 30 sekundi. Djokovic, Federer, Nadal. Dalje! Raul, Ronaldo, Miloš. Reci Đokovića 5 puta, računa Djokovic, se. Djokovic, 5 puta. Djokovic. Ne računa se to, ali dobro. To je to. A sviđa mi se ovo Đoković. 3 dolara, brate. Kako ne znaš geografiju? Izvoli, brate moj. Pa nemam više, sve sam istrošio.